Molim. Molim. Dobro, u redu. Kažeš da si zadovoljan u pekari, ja? Jel ti čuješ šta te tata pita? Pa vidiš da je čovjek na 9. nebu. Možda ti smetamo. Šta si pitao? Kako ti je u pekari? Odlično. Jeli? Baš odlično. Pa ja mislim. A zašto me onda kum Spase zvao? Pazi na televizor. Mislim da se o tebi radi. Zašto te je oterao iz pekare? To je zbog one sisate pekarke. Ne znam. Ajde. Konju jedan, bitango jedna. Ja razumem i godine, i pubertet, ali gde nađe baš kumicu? Skoro.